Ne znam da li vam se sviđa ova povuka koju proučavamo ovog tromesečnja. Da li ste razmišljali o njoj, da li ste je pregledali kod svoje kuće. Ja sam razmišljao o njoj i nekako sam shvatio, sad nije ovo kritika, oni koji su napisali ovu povuku, kao da fali jedna tema. Kada je u pitanju oživljavanje, duhovno, kada je u pitanju probuđenje, kao da mi fali jedna tema. Možda bi ih stavili, ali tako da ima više subota. Možda je to u pitanju. Ali fali mi tema, a to je tema o Isusu. Isus. Da li može doći do duhovnog probuđenja bez Isusa? I razmišljao sam o tome uopšte kako mi, kako mi vidimo Isusa. Znate, kad pogledate istoriju, recimo, slikanja Isusovih slika, kako kako su videli umetnici kroz vekove, vi ćete primetiti da postoje različite slike o Isusu. Zavisno od neke teologije, od kulture, vremena u kojem su oni živeli. I se pitao kako danas ljudi vide Isusa. Kako mi vidimo Isusa? Da li mi imamo jasnu sliku ko je Isus? Ono što nam je otkriveno u Bibliji. Kakvom Isusu ti služiš? kako ga ti vidiš. Ne znam da li ste čuli za film Dogma. To je jedna religiozna satira. Dakle, ona je na granici nekog ukusa hrišćansku, kada govorimo uopšte o prikazivanju hrišćanstva. Ali zanimljivo je da u jednoj sceni filma vi vidite onako jedan izlazak pred medije znači katolička crkva je organizovala medije izišla pred njih jedan predstavnik je izišao i počeo da govori o tome kako katolička crkva više ne vidi raspeće Isusa Hrista odnosno Isusa na krstu kao, kao primereni e, simbol hrišćanstva za današnje vreme I on kaže nekako kao da taj, da kažemo u nekom smislu prikaz Isusa Hrista više ne privlači ljude. Taj raspeti Hristos koji je na krstu nekako nije taj dobar brend ili logo kada je u pitanju katoličko hrišćanstvo. Generalno u smislu verovatno i opšte hrišćanstvo. I onda oni su dali novi predlog. Doneli su jednu statu koja je bila prekrvena i predstavili su tog Isusa kao drugara Isusa ili bolje rečeno prevod bukvalni bi bio ortak Isus. A ta Isus je ovako izgledao. Isus koji namiguje, koji drži ovako palac uspravno i koji se smeši. Kao jedan lik iz crtanih filmova. I koliko god da mi sada rekli da je to zaista jedna slika nepoštovanja Isusa Hrista, što jeste na neki način, ona govori o nekom A, razumevanju stavovima ljudi u današnje vreme koji je o slici Isusa Hrista koja bi najviše prijala današnjem čoveku. Zar ne? Jedan Isus koji je drugar. Jedan Isus koji je lišen autoriteta u životima hrišćana današnjice. Ja sam se pitao da li mi možda tako gledamo Isusa. Kao neko ko je kao ortak. Neko ko je, kao što je rekao Jan Teolog, kao kosmički batler, koji je tu da ispuni naš konformizam, naše potrebe. Isus kome mi nećemo jednog dana odgovarati za naše postupke. Isus koji je lišen autoriteta. Da li je to možda slika tvog Isusa? Postoje jedna fraza u zapadnom svetu kada se govori o takvom Isusu, a to je plastični Isus. Da li služiš plastičnom Isusu? Ja sam se pitao zašto, zašto takav izraz, zašto plastični? Znate, plastika po definiciji je materijal koji se na određenoj temperaturi može modifikovati. Naravno, kada ohladni, onda plastika stvrdne. Ali, međutim, ako opet ugrajete plastiku, ona će opet moći da se modifikuje. Drugim rečima, to je slika Isusa koga mi modifikujemo po nekim našim potrebama. Oblikujemo ga onako kako se on nama sviđa. I to nije ništa novo. To je samo izraženo u današnje vreme. To se radilo i u prošlosti. Vi znate uh, uh, tu, tu sliku, taj događaj kada su, kada je izraelski narod, kada je Isus, kada je uh, si otišao na goru da uzme zapovesti. Šta je narod uradio? Napravi je oblikovo jednog svog Boga uz pomoć Arana. Boga koji je odgovarao njima, koji je podržavao njihov način, njihov stil života. Vi se sećate učenika koji su pokušavali Isusa da vode kako njima odgovara. Sećate se onog događaja kada, kada Isus učinio čudo sa hlebovima i Ellen White kaže u Češnji vekova da su tada učenici bili oduševljeni i hteli su da Isusa postave na presto izraelskog carstva. Znači, oni su se onako dogovorili, evo, sad ćemo mi Isusa, i krenuli su. Međutim, tamo u Jovanova evađaja, u šestoj glavi, Isus je bio jako oštar prema njima i natrao ih je bukvalno da krenu u čamac i da odu na drugu stranu jezera. Tada su oni hteli da ga ustoliče. Tada su oni hteli da vode Isusa onako kako je njima odgovaralo. Međutim, Isus to nije dozvolio. A sećate se jude, koji također hteo da modifikuje i da vode Isusa kako je on želao u svom životu. I onda kada je vidio da to ne može, onda je pokušao silom da izdaje Isusa i da onda ga natera da uradi onako kako je on zamišljao da treba da uradi. Da li danas, braće i sestre, dragi moji prijatelji, mi tako gledamo Isusa u našem životu? Ja mislim da treba da razmišljamo o onom Isusu koji se nalazi u Bibliji o Isusu koji nam postavlja pitanje kako ga mi vidimo u našem životu. Ovaj događaj je zapisan u 16. glavi u Mateom evanđelju. 13. stih. Vi znate da Isus je imao veliki problem da bude nasamo sa svojim učenicima. Mi govorimo o odmoru kada je u pitanju služba Hristovih učenika u samom Isusu. Naravno, i to je bio jedan deo njihovog života. Morali su da se odmore. Međutim, Isus u ovom slučaju nije hteo da ih odvede samo da se odmore. On je hteo da bude nasamo sa njima. Ne samo da ih obučava, nego da vidi kakvu oni imaju sliku o Isusu, o njemu. Da ih natara na razmišljanje. Da li su oni shvatili zaista ko je Isus i da li su ga prihvatili Isusa o kojem govori Biblija ne o tome što ljudi razmišljaju, ne o jednom drugačijem Isusu koga su stvorili u javnom mjenju, ne o Isusu koji je odgovarao ljudskim željama, i onako kao što Biblija kaže što ih srbe uši, nego kako, kako je, kakav je biblijski Isus, kakav je zaista Isus koji je pravi Bog. I ovde kaže tekst, a kad dođe Isus u okoline Česarije Filipove, pitaš učenike svoje ureći, ko govore ljudi da je sin čovečiji? mi puno puta postavljamo pitanja da bismo došli do određenih informacija. Ili da bismo možda započeli neki razgovor. Međutim, Isus kada je postavljao pitanja, njemu nije bila potrebna informacija. Niti da razbije led u nekom razgovoru. Nego je hteo da natera na dublje razmišljenje ljude oko sebe. I u ovom slučaju to su bili učenici. Ko govore ljudi da je sin čoveči? Da li Isusu jako bilo bitno šta drugi pričaju o njemu? Šta mislite? Ponekad mi volimo da znamo šta ljudi misle o nama. Ako nas gledaju kao pozitivno, kao nekog iz pozitivnog stava, ali tako to se nama sviđa. To godi naše megu. Ponekad je to normalno zdravo da znamo šta ljudi misle o nama jer mi želimo da nas ljudi prihvate takve kakvi jesmo. Međutim Isus nije imao te probleme. Isus ovde nije želeo da sada jednostavno bude opšte prihvaćena priča tek tako. Ne, Isus je želao više nešto od njih da sazna. Ko govore ljudi, šta je to što se priča u nekom smislu? A vi znate šta su oni rekli, kaže. A oni reku još jedni govor da si Jovan krstitelj, drugi da si Ilija, drugi Jeremija ili koji je od proroka. Da, biti upoređen sa Jovanom krstiteljem, to je velika stvar. To je vrlo velika stvar, zar ne? Zatim sa Ilijom, koji je bio možda najveći prorok. Pa Jeremija, ili koji je od prorok? Ja vrem da bi svako od nas volao da bude upoređen sa ovakvim ličnostima. Ili sa ličnostima kao što su bili Martin Luther, ili Jean Calvin, ili John Wesley, i tako da ljudi koji su podigli veliku reformaciju u zapadnom svetu. Međutim, Isusu to nije trebalo. I zanimljivo je da u ovoj priči, Oni govore samo pozitivne stvari o Isusu, zar ne? Zar su o Isusu govorili samo pozitivne stvari? Govorili su da je on čovek koji jede sa grešnicima i sa izelicama. Da se sa njima druži. Da je rođen od bluda. I da ono što čini, čini uz pomoć Velzevula. Dakle, vrlo negativne stvari su pričali o Isusu. Međutim, oni su smatrali da bi to možda bilo jako loše da ispričaju Isusu. Kao da Isus nije znao kao da su želi da, da mu podignu. Međutim, on je želeo da vidi da li oni prihvataju taj jedan model koji je opšte prihvaćen o, o njemu. Tu jednu sliku koja je bila opšte prihvaćena u društvu. O jednom Isusu koji nije bio biblijski. O jednom pograšnom tumačenju koje je bio Isus. I vidite, zanimljivo je da se ovo događa na šest meseci pre Hristovog raspeća. Zašto je bilo Isusu jako bitno ovde? Jer ako oni budu imali jednu modifikovanu, pograšnu, redukovanu sliku o Isusu, o Isusu koji nije biblijski, oni neće uspeti da u iskušenjima koje dolaze pred njih. Šest meseci pre raspeća. Ta grupa će se raspasti ako nije svesna i ne poznaje pravog Isusa i nema pravu sliku o Hristu. Ja duboko verujem, braćo i sestre, da, da će to biti i jedno iskustvo kroz koje ćemo mi proći. Mi znamo da ovaj svet ide ka svome kraju. Međutim, kakva je naša slika o Hristu? Ponekad vidim da neki čak nemaju više onu sliku, ni da je Isus prorok. Možda sumnjamo u Božju reč i pitamo se da li ona zaista istinila i da li Isus ima moć, kao što je imao pre 2000 godina. Kakva je naša slika? Da li smo ga oblikovali po nekom našem stilu života? Jer to pitanje će biti osnovno pitanje. Jer kad je Isus postavio to pitanje, kaže: "A vi šta mislite, ko sam ja? Šta vi mislite, ko sam ja?" Ellen White je rekla da je to pitanje na koje počeva naš hrišćanski život. To je temelj hrišćanstva. Na to pitanje svako mora da odgovori. Šta je Isus za mene i tebe znači? Kako ga mi vidimo? Ko je on za nas? Zašto ovo pitanje je jako bitno? Zato što je ispred nas Jerusalim. I pitanje je kako ćemo se održati onog trenutka kada najđu iskušenja koja su naletela i u životu Hristovih učenika. Šta vi mislite ko sam ja? Simon Petar odgovor reče, ti si Hristos, sin Boga živoga. Ti si Mesija. Ti si zaista otelotvorenja svih proročanstva o kojima Biblija govori. Dakle, ovo je najbitnije pitanje. Nije pitanje trojstva. Pitanje na koje mi treba da odgovorimo jednog dana. I možda ako bi ja danas vas pitao ovde, šta biste rekli, ko je Isus Hristos? Možda biste i vi rekli verovatno ovako, zar ne? Ne. Ali jednog dana, kada dođemo tamo, ispred Jerusalima, gde je bio Petar, gde su bili apostoli, da li je neko bio spreman da tako kaže pred tom masom? Da, to je Hristos, sin Boga živoga. Vi se srećete kako je Petar reagovao. Dakle, mi možemo to reći teoretski. Pitanje je da li zaista mi doživljamo ovakvo Hrista u svom životu danas, u svom ličnom iskustvu. Da je Hristos zaista Mesija, sin Boga živoga, Kaže, odgovarajući Isus reče mu, blago tebi Simone, sine i onini, jer ti telo i krv nisu tebi to javili, nego otac moj koji je na nebesima. Ovo, odgovor na ovo pitanje nije nešto što treba da se rodi nekim kulturološkim adventizmom, načinom života koji smo nasledili od naših otaca. Znači, to je kultura u kojoj smo odrasli. Moj deda, moja baba, Moji roditelji su bili adventisti, to je kultura koja se razvila i na osnovu toga ja sam stvorio jedno svo, svoje ubeđenje. Takva izjava ona se neće održati onog dana kada dođemo pred novi Jerusalem. Ova izjava se neće održati ako ovo je samo teorijska izjava. To može biti onda samo filozofija. I vi znate da Ellen White kaže da mi možemo jako dobro razumevati intelektualnu istinu i znati i objasniti da je Isus ispunjenje proročanstva. Međutim, ako nam telo i krv nam je samo to javilo, a nije sveti duh, onda ta vera neće preživeti. Ova slika može biti slika jedne tradicije, jednih običaja, ali to nije prava vera u Isusa Hrista. I ono što je najbitnije da možda tu razumete, jeste da mi jako Volimo tu sliku možda Hrista kao spasitelja. I to je dobro. Za ne, ali mi ostajemo na toj priči. Šta hoću da kažem? Vi kad pogledate spasenje ima dva koraka. Spasenje je proces od dva koraka. Prihvatiti Hrista da je umro za naše grehe je jedna stvar. A prihvatiti da je Isus Gospod našeg života je druga stvar. Znate, to se razlikuje u praktičnom životu. Da li mi prihvatamo da Isus umro za naše grehe? Da. Svi mi shvatamo da smo mi grešni. Da Isus umro za naše grehe. Da je On naš spasitelj. Međutim, kada treba da prihvatimo da Isus je gospod našeg života, neko koga mi ne možemo oblikovati, neko koji treba da oblikuje nas, onda mi tu imamo problem. Jer Isus samo ne traži da ga mi prihvatimo, da je On umro za nas, nego da prihvati da prihvatimo da je on gospod i da on očekuje od nas vernu poslušnost. Što je sad malo veći problem. Jer apostol Pavle kaže u Rimljani ako verujemo da je Isus gospod, i ako priznajemo, odnosno verujemo u srcu svom da je da, da ga je Bog vaskrsa iz mrtvi i kaže, bit ćemo spašeni. Da je Isus gospod. Vidite, nije džaba rečeno tako. Nije rečeno da je Isus spasitelj, nego da je Isus gospod. To očekuje od nas poslušnost. Mi smo, ovde većina od nas, koja je mlađa generacija, možda smo se rodili ili došli ili počeli da sazrejamo u ovom demokratskom društvu. Neka starija generacija se rodila u nekom drugačijem društvu gde su postali autoriteti koji su, koje niste mogli izabrati. U demokratiji vi izabirete autoritete. Vidite, ono vreme je bilo vreme kada su se ljudi rađali u jednom društvenom sistemu, monarhijskom, gde ste prihvatali vlast koja se nije mogla menjati tako, koja se nasleđivala i očekivala se verna poslušnost toj vlasti. Dakle, ljudima je bilo mnogo lakše da prihvate jedan autoritet, jer oni uošte nisu imali nikakvog izbora. Oni su se rađali u društvu, u kojem je postao autoritet gde oni nisu imali nikakav uticaj na promenu toga autoriteta. I ja verujem da je ljudima onog vremena bilo lakše da prihvate autoritete. Danas nekako autoritet ne ide više od ozgo prema dole. U demokratskom društvu vi od ozgo bilete ko će biti na vlasti. I to otežava okolnosti. Puno puta kažemo, da smo mi možda odgovorni samo Bogu. A puno puta možda mi u našem životu ne pokazujemo da to zaista verujemo. I da Isus je Isus jedini gospod u našem životu. Ono što želim da kažem jeste povezano sa tim da li mi zaista prihvatamo autoritet gospoda Isusa Hrista u našem životu. To mora da se vidi To mora da se pokaže. Da li gospod vodi moj život? To će se videti. Ono što mi imamo problem u demokratskom društvu jeste ta, ta ideja gospodarenja. Čekaj, da meni bude neko gospod, da neko gospodari nadavno, nad mojom voljom, to mi se ne sviđa. Međutim, Isus nije običan gospod u onom smislu kako ga mi kao ljudi gledamo kao autoritet. On ne gospodari kao gospodari ovoga sveta. Kako on gospodari? On gospodari sa krsta. Njegova vladavina je natopljena njegovom krvlju. Ona se je odkupio da bi nam pokazao da možemo biti slobodi jedino pod njegovim autoritetom koji nije nasilan, koji nije destruktivan nego je pun ljubavi i slobode da mu možemo služiti. Mi puno puta imamo problem da nekom oprostimo, ali zato nemamo problem da se nama oprosti, iako nismo zaslužili. Mi puno puta imamo problem da nekom damo milost, ali nemamo problem sa tim da mi prihvatimo Božju milost, iako je ne zaslužujemo. Recite mi da li nisam u pravu možda. Vidite, Hristova samopožatvana ljubav koja se pokazala u njegovom životu i smrti je žila kucavica njegove vladavine. On je gospod koji je preuzao ovo carstvo sa silom kao što Sotona to hoće da čini. On jeste car judejski. A se sjećate kada je najviše ova fraza izgovarana? Da je Isus car judejski. To je Matevo evanđelje, 27. glava. Tri puta rečeno da je Isus car judejski, a taj car judejski je visio na krstu. Kakva je to slika našeg gospoda? Kakva je to slika gospoda kome treba da predamo svoj život? I da kažemo, da gospode, mi zaista hoćemo da se predamo u tvoje ruke, da ti vodiš naš život. Ne samo da ti budeš taj koji ćeš mi oprostiti grehe, nego onaj kome ću ja počiniti svoju volju i svoj život. Meni je žao što ja vidim da mi u svom životu Hrista pokušamo da oblikujemo onako kako on nama odgovara. Ali, braćo i sestre, mi takvi nećemo doći u Božje carstvo. Mi nećemo doći u Božje carstvo ako očekujemo da se Isus s nama prilagodi. Slažem se da mi nikom ne moramo odgovarati osim Bogu. Ali to je još veći poziv, braći i sestre. Jer ljudi ne vide ko smo mi kada dođemo u svojim kućama. Ljudi ne vide ko smo mi. Bog zna. Zato je mnogo teže odgovarati njemu. Na kraju krajeva Isus je umro za sve nas. Njemu treba da odgovaramo. On je dao svoj život za nas. Ali da li shvatamo i da li prihvatamo da je Isus naš gospod? Da je on naš gospod? I on nam prilazi sa milošću. On očekuje da tu milost damo drugima. On nam prilazi sa ljubavljom i očekuje da tu ljubav podelimo sa drugima. On nam prilazi sa žrtom i on očekuje da i mi budemo požrtovani. On nam prilazi kao sluga i on očekuje da mi budemo kao sluge. Mi nemamo braću i sestri plastičnog Isusa. Mi imamo Isusa koji je biblijski. I koji kaže, koji kaže da vere u mene, neka ide za mnom i neka meni služi. I taj će da služi koji ide za mnom. Jer kaže, zrno pšenično, ako ne umre, ono kaže, neće doneti roda. Ali ako umre, kaže, doneće mnogi rod. zato kaže, koji čuva dušu svoju, koji ne želi da se da prihvati da sam ja gospod u njegovom životu, kaže, izgubit će. Izgubit će dušu svoju. Ali koji, kaže, preda dušu svoju, on će sačuvati za život večni. Koji izgubi dušu svoju, koji se odrekne sobstvenog autoriteta u svom životu. Braći i sestre, mi kada prihvatimo Hrista, mi se oslobađamo svih destruktivnih autoriteta, a, jednih, a jedan od najvećih destruktivnih autoriteta smo mi sami sebi, ako se nismo počinili Hristu. Ja kada vidim da sam uzdeo stvari u svoje ruke, u svom životu, ja se uplašim. Ja kada vidim da možda sam krenuo tamo gde ja sada nešto, bez da sam prepoznao da Bog tu nešto čini. Ja se bojim tako korak. Ne znam kako vi, braće i sestre, ali danas nam je potreban takav stav i takva vera kada u pitanju naš brak, kada u pitanju naša porodica, kada u pitanju naš stav prema crkvi i prema Bogu. Ja bih volao da svi imamo stav kao što je imao onaj vojnik Sećate se rimskog kapetana. Postoje dve osobe čija vera je u Bibliji pohvaljena kao velikom verom. Samo dve osobe u Bibliji. To je ona sirofirničanka i to je onaj rimski kapetan. Koji je jako dobro shvatio ko je Isus. Učitelji, odnosno učenici nisu mogli da shvate. I nisu shvatili skoro celog njegove službe na zemlji. On je to shvatio odmah. Da, zato što je bio vojnik. I da, vojnici imaju prednosti da shvate i da prihvate autoritet. Ja to ne znam. Očigledno da je tu nešto uticalo. Ali pogledajte šta on kaže u osmoj glavi Mateog Evanđelja. Od petog stiha. Kad uđe u Kapernaum, pristupi k njemu kapetan, moleći ga i govoreći, gospode sluga moje, leži doma uzet i muči se vrlo. A Isus reče mu, ja ću doći i celiću ga. Jesu kaže, evo ja ću da ti poslužim. Ja ću doći. Nabo mi to odgovarao tako. Mi, mi volimo kad nam neko dođe i kad nešto učini za nas. Živimo u takvom vremenu, prosto. Volimo da neko drugi odradi nešto umesto nas. Ali pogledajte što on kaže. A, a, a kapetan odgovor reče, gospode, kaže, nisam dostojan da pod krov moj uđeš, nego samo reci reč i ozdravit će sluga moj, ja znam da si ti autoritet. Tvoje fizičko prisustvo nije potrebno u ovom slučaju ja znam da si ti gospod. Tebi nije problem da kažeš o ovoj bolesti, ostavi ovog čoveka i ta bolest će da napusti tog čoveka. Ne moraš čak fizički da dođeš. Pazite, nevjerovatne vere. Nama ponekad, možda je, ja kažem, fizičko prisustvo Isusa ne bi značilo nešto puno. Zato što tu treba promena nije, bitna, nije bitno prisustvo fizičko. I zato kaže, blago onima koji ne vidiš, ja verovaš. on kaže, ne moraš da dođeš fizički, ja znam da si ti autoritet. Kaže, jer ja sam čovjek pod vlasti i imam nad sobom vojnike, pa rečem jednome, idi, i ide i drugome dođi, i dođe i sluzi svojemu, učini to i učini. A kad ču Isus, udivi se i reče onima što idu za njim. Zaista vam kažem, ni u Izrelju tolike vere ne nađoh. Znači čovek koji je shvatio suštinu da je Isus gospod. I da kad Isus nešto kaže, to treba da se posluša. Toliko toga Isus rekao u svoj svetoj reči, braće i sestre. Ali mi smo puno puta nespremni da se povinujemo našem gospodu ne crkvi. Dovoljno je da poslušamo šta Biblija kaže. Neće nam crkva ni trebati ponekad. Niti će nam trebati neko da nam govori šta treba da uradimo u našem životu. Ali poslušajmo šta nam kaže Božja reč. Ona je naš autoritet. I ono što ja želim danas jeste da mi kao ovaj rimski kapetan donesemo odluku u našem životu. Ne samo da Gledamo jednu sliku Hrista koji je tu uvek spreman da prašta, koji je spreman da gleda i da trpi naše propuste u životu. Nego da gledamo Isusa koji je Gospod i koji očekuje da idemo i da ne grešimo. To je mnogo teže. Ali braći i sestre, ja duboko verujem da će to biti jedini put našeg spasenja. To je jedini put da prihvatimo kompletnog Isusa Hrista u našem životu. Jer ta Isus je na krstu pokazao da od nas to isto očekuje. I na takav način se odnosi prema nama. I očekuje da ga takvog na krstu prihvatimo, koji pokazuje da je naš gospod i koji hoće da bude autoritet, koji je umro za nas. I tak nas poziva da ga prihvatimo i da nas privuče k sebi. I zato ja vas sada pozivam da iznova predamo svoj život gospodu. Gospodo, da kažemo Gospode, ja želim da ti oblikuješ moj život, a ne da ja pokušavam da oblikujem tebe prema mojim željama. Jer jedino tada ćemo biti u njegovom carstvu i neka nam Bog u tome pomogne. Amen.